Đorđe, da vidite, našao sam sjajan sajt. Znači, samo unesete, znači, to je datum rođenja i taj neki kao PIN koji dobijete kasnije od njih. I kasnije, Đorđe, samo, Đorđe, brš! Pa šta sam vam ja uradio, šta ste ceo dan taki prema meni? Dušao sam najnormalnije na posao, recite mi, šta je sad? Eto, tačno je, bolje da me udario po nosu, razumijem, nego što mi je kak 1000 dinara. Pa šta su meni pun nos, ja mrknu i goluba, drmu u glavu. Šta sam ja kriv onda? Pa sad sam ja svoju potrebu nemam. Dragane, znaš ti šta sam ja sanjao noćas? A ti znaš kakav sam ja imao komšar? Šta si sanjao, pa što si tako uzbuđen čovjek? A ti znaš kakav sam ja komšar imao? Šta je sad bilo? Sanjam ja noćas, moj Dragane. Da. Sanjam da je Boškić postavljen. X, Ox. Gdje sada staje? Ej, eno u Zadruzi, jaši Dubosanci, Srbobranci, gdje su vama X? Ox. Estor Sultan Sulejman! Inšala, ko je ovdje glavni arhivator? Ja sam. Ko? Ja sam glavni arhivator, Čvarkov Đorđević. Da li vi domeste moje prepaliče ja za moga glasa, koji izgubih u beogradskom pašaloku na splavojima? Radojevići se. Danas sam svetosti. Beogradski pašaluk ima splavove, gde je najbolji provod u čitavoj Evnuši. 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 On je moj glavni evnuh u haremu. On nema dole svoja, razumete? Šta je ovo? Ovo nije jaje od prepelice. Pa nije, znate, to su bačka jaja, kako da vam kažem. Što? To su od cverglanki. Isto jaje, samo deblja kora. Isto kod od ovih, samo deblja kora. Bićete kažnjeni. Zašto, čoveče, ljudi smo? Samo nemojte u turski zatvor, tamo muškarci, druge muškarci uzimaju što im budu. Ne. Sutra vaša kancelarija bit će smeštena u Bosni, Sandžaku. Zvako jutro u 6 će ti biti tamo prvi. Ne samo to, ne, čoveče, samo to, ne. Pa šta da radim baba sama kući? A baba? A baba neka preda sve burbe i od 56. što je skupljala da se zapale na glavnijem trgu u Novosadskom. Ne možete to uraditi! Jednom nedeljno predat ćete najboljega graura za moga brata Bajazita da ga u supu stavlja. Ne možete takav zulum činiti! I eto ti, čovjek, vidiš ti šta ja sanjam, koliko je moj mozak. I vi cijela dan mene kinjete zbog glupog sna. Maš napolje, sram te bilo. Što sad vi? Govno jedno, ti onu staricu onako, pa njoj burde sve znače. Izlazi, Đukelo, izlazi napolje. Govno jedno, ja da sam evnuh, pa ja da nemam ono dolje. Ma to on sebe projektuje u snovima, razumeš? Nego šta? Hrani kera da te ujede, Dragane. Eto, to ti je to. Tačno tako.